Ovaj život je putovanje i približavanje smrti. Svojim rođenjem na ovom svetu čovjek kreće na put i on mora da putuje, pa hteo on to ili ne hteo. A kad već mora da putuje, da li će se prepustiti kao ladja bez krme i kompasa, da ga životni vetrovi i bure nose kuda hoće, ili će sam da određuje pravac puta i čvrsto drži krmu u svojim rukama. U prvom slučaju nema ni jedan procenat verovatnoće da će uspešno i zdravo dospeti krajnjem cilju, to jest ako se uopšte može govoriti o cilju, pošto njega i nema. U drugom može biti siguran da će dospeti cilju svojim naporom i uz pomoć Božiju. Od puteva koji vode iz grada u grad, čovjek može da izbjegne i da ne ide putem kojim neće. Ali ovaj put, ma mi hteli i da odložimo putovanje, silom zahvata one koji se na njemu nalaze i vuče ka kraju od Boga određenom. I onome koji je jednom prošao kroz vrata koja vode u ovaj život i stupio na ovaj put, nije moguće da ne dođe do njegovog kraja. Nego svaki od nas, pošto ostavi materinska nedra, biva odmah obuzet rekama vremena i nošen njima, ostavljajući za sobom proživljen dan i nikad u stanju matoj zeleo da se vrati jučerašnjem danu. A mi se veselimo, težeći naprijed, radujemo se menjajući uzraste, kao da nešto stičemo. Smatramo se srećnim kad neko od dečaka postane čovjek, a od čovjeka starac. Međutim, ne znamo da smo svaki put straćili života onoliko koliko smo preoživeli. Ne pomišljajmo da smo svakodnevno dužni da budemo gotovi za izlazak odavde i ne sklapajući oči da očekujemo znak Gospoda, jer je rečeno: neka budu bedra vaša opasana i sveće zapaljene, a vi budite slični ljudima koji čekaju svoga gospodara kada će se vratiti sa svadbe, da mu čim dođe i kucne, odmah otvore. Sveto Evanđelje po Luki 12.35. Naš život sličan je putu kojim neprestano od rođenja do smrti idemo. Bilo da smo budni ili spavamo, radimo ili se odmaramo, neprestano se ovaj put skraćuje i svaki se svome kraju približava. Prilikom rođenja mi stupamo na ovaj put, a kad umremo, put ovaj završavamo. I što više živimo, mi sve dalje od dana rođenja odlazimo i sve se više danu smrti približavamo. Prema tome, naš život na zemlji nije ništa drugo do neprestano približavanje smrti. Ovaj put nekome je duži, nekome kraći, kako je kome Bog odredio. Neki ga završava u detinjstvu, neki u dečaštvu, neki u mladićkom uzrastu, neki u zrelom uzrastu, a neki u starosti. Kao što je sigurno da smo ovaj put započeli, tako je sigurno da ćemo ga završiti. A kad? To je promisao Božji sakrio od nas, da bismo ga svakda čekali i starali se da budemo uvek onakvi kakvi želimo da budemo pri smrti. Ah, smrti, smrti, koliko je strašno i sećanje na tebe. Ali, čudna stvar, sve nas neophodno očekuje ovaj kraj, a mi živimo tako kao da nje i nema,
Žalosna je ova naša slepoća. Kad nekog okuju u gvožđa, zatvore u tamnicu i osude na smrt, poznato je svakome u kakvom se stanju on tada nalazi. Tada mu nije potreban ni dom, ni žena, ni deca, ni prijatelji, ni srodnici, ni bogatstvo. Hrana i piće na um mu ne dolaze. On samo misli da je na smrt osuđen i smrt očekuje. Obuzet samo ovim strahom, on boluje, tuguje, skrušava se, očekuje dan i čas kad će umreti. Pravedni sud Božiji još u raju sve nas je sa praocem Adamom na smrt osudio. Zemlja si i u zemlju ćeš se vratiti, 1. Mojsijeva 3.19. Zašto se ne bojimo toga časa? Zašto se za njega ne pripremamo? Zašto sve vreme provodimo na gozbama, u pijanstvu, u raskoši, igrama, zabavama, kartama? Zašto jedan drugoga vređamo, pljačkamo, obmanjujemo? A niko ne zna kad će smrt doći. Sveti Tihon Zadonski o smrti. Vek za vekom prohujaše, vremena se prekratiše, sad sa sveme toliko prođe, sad će Gospod da nam dođe. Vremena je od sad malo, svakog dana sve je manje, a duša nam pati, vanredno je stanje. Danas kraće nego juče, a sutra će još te kraće, do punoća ispuni se, onda vreme sasvim staće. Tada suće da nam bude od Gospoda za sve ljude, nepristrasno Gospod sudi, pravedan je, pažnji budi. Suće da nam bude od Gospoda za sve ljude, nepristrasno Gospod sudi, pravedan je, pažljiv budi. Vek za vremena se prekratiše, sad sa vreme toliko prođe, sad će Gospod da nam dođe. Vremena je od sad malo, svakog dana sve je manje, a duša nam pati, vanredno je stanje. Sutra još te kraće, dok punoća ispuni se, onda vreme sasvim staće. Tada suće da nam bude od Gospoda za sve ljude, nepristrasno Gospod sudi, pravedan je, pazi budi. Suće da nam bude od Gospoda za sve ljude, nepristrasno Gospod sudi, pravedan je, pažljiv budi. Gospoda za sve ljude, nepristrasno Gospod sudi, pravedan je, pažljiv budi.
čuće da nam bude od Gospoda za sve ljude. Nepristrasno Gospod sudi, pravedan je.